Ne, dobar dan. Dobar dan, zdravo. Izvinite za kutije, to ovi iz firme su mi dali. Nema veze. Nosim neki materijal, ovaj. Da. Hoćete, molim vas, da se vežete da, ipak, da, ovaj. Da, da, da nam ne pište ovi zludeći na glava. Malo smo više popili, joj. Sinoć. Pa da, i ovaj, 3,5 kile, 51 cm, ovo ono, uf, crveno, polako sam. I ovaj, da li je Milena, znaš, i onda je celo večer bila ona muzika, ono kao, ej, Leno, đavole, znate tu pesmu, to peva ova Usnija Redžepova. U zdravlje njihovo, hoćete vi jednu rakicu? Neću, ja. Pa šljiva, domaća. Pijete na poslu, da kradite. A, ne brinite se ništa. Ao je. Nije tebi sredstveno. Možete sredstven... samo kad mene ostavite, onda sedite nekada. Evo, vas ostavljamo za minut. Pošto... I ovaj, evo, prvo ću vas da ostavim, pa idem kutije da nosim. Može, eto su. Čuti, možda isparava. Ja smrdim, ja smrdim. Se osjećam malo. Malo. Leno, đavole, zbog tebe se leno mori. Šta ti, šta? Stanite samo ovde kad se... Evo, samo da skrenemo. Dobro. Ovako, vežite se. Ne, neću da se vežem, zato što ću da izađem, ovdje da idem pešaka, pa... Polako, polako. Stanite ovde. Čekaj, gde ćeš sad? Šta si iznervirala? Pa tu smo za minut. Nervirala sam se, nema smisla. Stani, stani, stanite, stani, ne, stani, stani, molim te. Da me bušite, skrivena dobro. Kamera, skrivena kamera, izvini, molim te za neprijatnost. Postala si promoter vožnje bez alkohola, agencija za bezbednost saobraćaja.